Potreba ekipa. Evo, stigu vidite, danas snimamo taj par 4, 5 setupa. Nešto je novo stiglo, nešto smo uzeli i samo da ga izvučemo. Opa! Jel možda znate šta je? Ajde, zaustavite video, nabacite na like, stavite jedan komentar i ostanite do kraja. Ko zna šta će se još desiti u ovom videu, a mi idemo da napravimo lagani unboxing i da ga stavimo na stol. Evo ekipa, kao što vidite, uzeli smo MSI Optik G24DP zakrivljeni gaming monitor. Ima 1 ms u sekundi, ima FreeSync, ima 1500R, ima 144 GHz, ima Night Vision, ima Adjustable Stand, pa ajmo da ga odpakiramo. Da vratimo škarice koje smo uzeli za odpakiranje i idemo polako. Da vidimo šta se u kutiji dobije sve. U kutiji kao prvo uputstvo za otvaranje i sastavljanje i hvatanje monitora. To nam tako i tako ne treba. Po ostatku smo dobili knjižicu sa uputstvom monitora, kao što vidite. Dobili smo jedan HDMI kabel. Dobili smo adapter za monitor, ide u struju. Dobili smo još šarafe. Da ga polegnemo, a da ga polako izvadimo. I evo ga. U kutiji smo još dobili da ga odpakujemo. Stalak za monitor, to jest noga. Da stavimo sa strane. Zaboravili smo da izvadimo još jedne noge. Da ih odmah i otvorimo. I kao što vidite, i sam display monitor. Pa idemo da ga sastavimo.
Ekipa kao što vidite, monitor je sastavljen. E sad idemo da složimo kablove i da ga spojimo na laptop, pa se vidimo polako. Evo draga ekipa, vidite sad otprilike kako smo sastavili dok ne kupimo neki stalak još za laptop da nam ne bude na printeru i sad palimo monitor. Eto ekipa, nećemo puno da vam govorimo o monitoru u velike detalje da idemo, jer ima već dosta toga i dosta videa i recenzija na YouTube-u. A mi smo ovako samo napravili mali unboxing, što smo mi sebi uzeli. I u ostalom partovima ćete vidjeti što ćemo dalje da kupimo. Vi uživajte u videu, lajkajte video, šerujte video. Ako imate kakva pitanja, samo postavite u komentar, mi na sve odgovaramo. Uživajte i vidimo se u nekom idućem videu.